Pričamo o predrasudama u javnom životu, ali i šire. Ali da ja ne dužim mnogo, pogledajte uvodnu najavu i odmah potom uvodimo sjajne goste. Koliko puta vam se desilo da ste samo na osnovu nečijeg izgleda stvorili predstavu o osobi koju prvi put vidite? Procenili ste po oblačenju, crtama lica, prezimenu. Međutim, kada ste malo bolje upoznali, shvatili ste da grešite. Nažalost, većina ljudi na početku odnosa formira mišljenje o drugome upravo na osnovu predrasuda i stereotipa. Postavlja se pitanje da li mi zaista nekoga ili nešto ocenjujemo ili zapravo automatski ponavljamo mišljenja koja smo oduvek slušali. Albert Einstein je rekao da živimo u svetu u kojem je lakše razbiti atome nego predrasude. Iako mnogi tvrde da ih nemaju, verovatno ne postoji osoba koja nije bila žrtva sopstvenih predubeđenja. Predrasude da fudbaleri nisu inteligentni ili da su brinete pametniji od plavuša prate nas kroz čitav život i utiču na naše lične stavove. Već u pubertetu srećemo se sa predrasudama koje su prisutne gotovo u svim društvenim sferama i ljudskim odnosima. Mi danas u emisiji Naša nedelja pokušavamo da razbijemo predrasude. Ostanite sa nama. Dragi gledalci, posle kratke uvodne najave današnje emisije, vred je da najavimo i naše sjajne goste. Sa nama večeras, odnosno danas, pop rock ikona, umetnica i spisateljica Slađana Milošević. Slađana, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Uvek je lepo vidjeti da nas u našem studiju, tako nam je veliko zadovoljstvo što ćemo imati priliku s vama da pričamo danas o predrasudama. Hvala. Jedna od najpopularnijih i najatraktivnijih pevačica Darija Stanojević. Bravo Darija, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Evo, drago me što smo se upoznale. Takođe, ti si uvek drag gost na našoj televiziji, tako da i ovog puta ti zahvaljamo što si došla. Uvek rado dođem jer imam jako lepe odnose sa organizatorima ove televizije i generalno sa celom kućom. Hvala, pričat ćemo o današnjoj temi. Jedna od najpopularnijih glumica, Zeneida Dedankin. Dobar dan, Zeneide. Vi uvek donosite dobru energiju, nekog kod i domaćinsku atmosferu u studio i kod nas, gledajući kod kuće, tako da nam je drago što ste sa nama. Hvala lepo. Divni ste. Hvala takođe. Danas je tu sa nama jedna od najtraženijih, najtalentovanijih glumica, Dragana Mićalović. Dobar dan, Dragana. Dobar dan. Angažovana si i vidim imaš puno planova vezano za tvoj primarni glumački posao. Drago nam je zbog toga. Vidimo te i kod nas na televiziji. Tako je, pa hvala Bogu, nemam drvo, ali eto, nekako je sad fino krenulo, pa eto, nek tako i ostane za početak. I ovog popodnevna sa nama u studiju Boško Jakovljević. Ne mora, naj. Najbolji televizijski autor, televizijski urednik, kreator i multitalentovana ličnost sa nama ovog popodneva. Boško, ja ću odmah krenuti od tebe. Danas govorimo o predrasudama. I kako ti definišeš predrasude, šta su one za tebe, da li su te susretale na početku karijere, da li sada si žrtva predrasuda? Iskreno sam se nadao da ćeš prvo da pričaš sa Zineidom, pa sa Slađanom Milošević, pa da čujem neke pametne misli, pa da se ja nakalemim, pa onda Dragana, pa tu nešto da iskoristim, ali dobro, okej. Okay. Što se predrasuda tiče, ja mislim da su predrasude vezane za neznanje, da. Za nevoljnost da nešto upoznaš, saznaš, otkriješ i da nekako stekneš stav o nečemu. Da. Predrasude, da li me prati ili ne, mene to prosto ne zanima. Obzirom da neke kreativne, dobre, pametne ljude koje ja znam prate predrasude i da su uvek nekako žrtve toga, a da ja, na primjer, verujem da su oni nosioci nečeg lepog ovde. Tako da, u tom smislu želim da se priklonim onim bistrim ljudima, pre svega, možeš da budeš i tehnički pametan, ali bistrim ljudima, kreativnim umetnicima koji nalaze razumevanja za ono što ih okružuje i pokušavaju svega da izvuku najbolje. Ako to ljudi uspeju, onda ćemo nekako živeti lepše. Evo, meni danas lepo sedim sa Slađanom Milošević. Svima nam ovde u studiju. Svetla Kajra i sve to. A za najljepšim Boško. Zaboravili ste da kažete najlepši Boško. Da, Boško, ti se ne menjaš. Stvarno, uvek dobiješ komplimente za tvoj izgled i za styling. Uvek si jedinstveni i jako dobro stilizovan. To sam i dalje osmišljavaš. Deo tvoje kolekcije smo skoro i gledali na Nelje Mode.
jako lepo radiš svoj posao, četvrti put ti kažeš, jeste, da. Ne treba toliko komplimenata. Super sam zadovoljan sa tim što radim. Ja sam nekako svoj stil gradio na beogradskim ulicama, da, i na velikim beogradskim modnim ikonama. Sad ja tebi kažem nemoj da hvališ, ali ja prosto moram da uputim komplimente. Dami koja je ovde sa nama. A ja mislim da je Slađana nešto odakle se čitalo, učilo, prepoznavalo i Baby Doll. A Slađana je nekako... Slađana perjanica. Slađana je nekako... Slađana je nekako... Slađana je nekako total look osmišljen potpuno. Baby Doll... Od Baby Doll sam pokopio rečenicu, na primer, ja se oblačim onako kako mi se sviđa ujutru, stavim sve što mi padne na pamet i ako mi je to dobro tog trenutka, onda je moj stil za taj dan fenomenalan i time se rukovodim. Da li sam lep, nisam lep, zgodan, znate kako to? Šta će neko reći, prenosi Baby Doll, to ne. Pa bilo bi lepo da si misle lepo, ali to je nemoguće, evo može i moja drugarica sa leve strane i sa desne da kaže iz gumačka posla. Da nastavite, molim, da li se slažete sa Boškom? Boško za predsjednika. Toliko je sve pametno. Nemoj me u politiku, nemoj me u politiku. Uopšte, mislim, evo za umetnički svet. Potpuno se slažem dalje. Ma ne, mislim, ovo je u stvari suština što je... Kako vi definišete predrasude? Da li ste u stvari razmišljati? Verovatno imam i ja neku, ali evo nešto sam sad razmišljala kada sam saznala koja je tema našeg današnjeg druženja i hvala zaista vam poziv. Pred rasuđivanjem, jel? Pred rasuda. Rasuđivanje je nešto što bi trebalo po defaultu da radi razum, jel? Tako, znači rasuđujemo. Ja, pošto kod mene razum ne funkcioniše sam, uvek su emocije tu, ali nešto što prethodi, ne znam da li je inteligencija, u svakom slučaju nek neko drugi procenjuje, ali znam da je to tu. Znači, pred rasuđivanjem, ajmo pre nego što nešto rasudimo, da malo tu tumaramo po mraku. Evo, ja sad ne znam da li je ovo... Da napipamo, ne? Sad ću da napipam, aha, znači... I sad ga pitam i kažem, ne, ovo je budala, ovo je glup, ovo je nezalikovan. Mislim, i tako, eto, to je pred rasuđivanjem. Reko tumaranje po mraku. I u stvari to što je Boško rekao, to je u stvari tačno, zato se nadovezujem, naravno parafraziram umetnika pored mene, a to je sigur predsjednika Jakovića. Zaista je malo nešto od obrazovanja, malo samopouzdanja, malo je nešto što amputira predrasudu. Ja jesam protiv njih, ali verovatno neko ima mene da trače na tu temu, ne bih sad znala što se toga tiče. Mislim... Dragana, ti si ovako predstavnik mlađe generacije. Kako se nosiš sa predrasudama? Šta ti misliš o njima? Pa ja moram priznati da mene to onako, pošto sam mlađa, jer još nisam navikla na to, onako zna vrlo da uzdrma. Ali se vrlo trudim da radim na sebi, da... Sad imam običaj da kažem, vi pričajte, ja ću da radim. I da pokušavam da se ne bavim tuđim mišljenjem, bavim se mišljenjem ljudi koji su meni bitni, pre svega mojom porodicom. I to je nešto što mi je najbitnije, ali s druge strane ne želim da radim ono u čemu se ja ne osjećam dobro, makar i moji najbliži mislili da to prosto nije tako. Ali predrasude postoje, čak sam i ja sebe par puta uhvatila da tako stvorim predrasude o nekome, da je on prosto takav, a zaista nije. Ali vrlo se trudim da to ispravim kod sebe, tako da... Učimo, jel da? Tako je. Pa mlada sam, može mi se sad da grešim, ali dobro je... Što sam taj tip čoveka koji udari dole i vrlo zna da se trgne i da prosto to više ne ponavlja. Da, to je za svaku pohvalu. Darija, vi kako se nosite sa predrasudama? Da li su... Dobro, odmah startno smo to rešili. Nisam toliko stara, iako sam par dana punim 30. I već se onako osjećam, jao Bože, 20. lete, kao nema više predznaka dva. Pa ne, u suštini se ja zaista borim sa predrasudama, ne samo predrasude koje ljudi stiču o meni, jer generalno kad ste pevačica, pogotovo u današnjem vremenu, jedna mlada pevačica, da, automatski ste okarakterisani na razne načine, nego se borim zaista i sa predrasudama koje se zaista, kao što kaže Dragana, meni dešavalo da steknemo ljudima. I to je, to onako, ozbiljno sebe kinjem zbog toga kad uhvatim sebe da sam... Da, baš to. Zato što stvarno ne treba graditi predrasude i stvarati ih, zato što sam ja na svojoj koži... Možda se ograničavaju. Da, jako ograničavaju i onda ne dozvoljavaju da upoznaš možda ne osobu, da zaista stekneš možda neki totalno drugačiji utisak o nečemu ili nekome.
I baš se borim protiv toga i eto, baš zato je valjda što trudiš se da budeš što širi u svojim razmišljenjima i generalno u životu za sve, onda samim tim primetiš da gradiš predrasude i da je to jedno zlo i baš se borim protiv toga. Da se ogradim to. Slađana, vi imate stav prema predrasudama, jako ste dugo i na javnoj sceni i jedni ste od prvi koji su okarakterisani da imaju ekscentričan stil. Sigurno ste bili, da kažem, i osporavan. Jedna sam od prvi, sigurno, jedna sam od prvi koja su se slomile predrasude, ali to strašne predrasude. A samo sam htjela što da komentarišem, vi ste odličnu poruku poslali, sleep less, party more. Spave manje, Boško će se složiti sa tim. Zabavlje, prema tome vi predrasude nemate, bravo. Mislim, to sam htjela da kažem, to je odlično. Mogu jednu predrasudu, evo kad je Slađana u pitanju, ja sam radio emisiju sa njom i predrasuda za rockere i za pevače te muzike, da su stalno pijani, da su stalno drogirani i to, a Slađana u stvari pije samo čaj. Čaj, ali samo kad mi vidite čaj. Eto, to je jedna predrasuda. Pa šta, znate šta, tema je izuzetno široka i potiče najviše od straha pred novinom. Straha pred novinom. Znači, kada na nešto naiđemo što nam je strano, to uzdrmava neku našu bazu, osnovu, sigurnost koju mi osjećamo u životu. Jer čovek mapira svet oko sebe i od detinjstva pravi sliku koja njemu odgovara. I on se u tom svetu koji on izgradi kada postane odrastao čovek komfortno osjeća. I onda kada dođete sa nečim novim, što uzdrma tu njegovu mapu stvarnosti i taj njegov referentni okvir u kome živi, onda mu izvučete tepih pod nogama i on naravno reaguje na razne načine. Da će reagovati samo razmišljenjem kao što je predrasuda, da će reagovati strahom, agresijom često. Ima mnogo oblika, recimo, moj primjer je beskreno dugačak, istorijski dugačak. Od početaka kada nije bilo pojava poput mene, jedina sam bila osoba Dragana Šarić, koji si pominjao, dolazi 6-7-8 godina posle mene i svi ti drugi ljudi dolaze kasnije. Ako gledamo odnosu na seksi damu, dolazi mnogo kasnije. Mnogo kasnije. Znači, trebalo je rušiti jedan po jedan tabu i jedno po jedno tu okoštalo mišljenje o tome šta je naša dobra stvarnost. I onda su ljudi reagovali, evo ovako daću vam direktan primjer, tako što bi me na ulicama spoplitali, udarali, pljuvali fizički, vređali, čupali kosu. Svakakve stvari su se dešavali. Da, strašne stvari. Pošto garderobe, muzike. Pa da, šorcevi, mini suknje, da. Ali ste revoluciju unuli u muzici. Da li je možda zbog muzike drugačije tekstova i vaše generalno pojave? Jeste, sve zajedno. Znate, mislim, kad unosite nešto novo u celo društvo, ne samo u pojedinca, onda morate da istrpite taj događaj, taj praskajući trenutak kada ćete vi bukvalno razbiti toliko tih predrasuda i toliko tabua. Ali naravno kad ste mladi, kao što sam ja bila u jako mladim godinama, vi ne očekujete da će vam se to desiti. Niti znate da će vam se to desiti jer mlad čovjek posmatra sve te svoje vizure. Vi vidite sve to onako kako ste ga vi u svojoj glavi stvorili. Ali ne znate kakav je ovaj spoljni svet dok ne uđete u njega kroz posao kojim se mi bavimo, to je javni posao. I onda doživljavate susret i vi doživljavate susret s jednim novim svetom. I možda i ja imam predrasude prema svetu koji je oko mene sigurno, jer slavne osobe imaju isto tako jedan problem da stvaraju ogradu između sebe. Neki to unutrašnji svet. Da, između sebe i javnosti. Štitite se od... Moraju da se zaštite. Posle onih nekoliko faza kroz koje prođu, kada ona prva slava dođe, pa kada vas odjedno svi prihvataju, odjedno vas komšije vole, a mrzele su vas, svi vam se javljaju na ulici, svi vas hvale. Pa onda dolazi ona faza adaptacije i vaša i javnosti na to da ste vi sad prisutni, da ste tu neka data, da ste stalno tu. Onda dolazi merenje, promeravanje onoga koliko vi vredite i koliko javnost vas procenjuje isto. Pa onda javnost... Da slika se nekad ne podudara. Ne podudara se gotovo nikada. Onda javnost vam daje i postavlja vam uslov šta je to što vi treba da budete, koliko vi treba da budete dobri, kvalitetni. Pa se onda javne ličnosti povlače u sebe jer shvataju da u javnosti moraju da budu savršeni.
A to je nemoguće, znate. Ima recimo podataka, ja sam sad uzela banku, ali prestaću ovde. Ima u javnosti podataka recimo da osobe koje negativno reaguju recimo na mrežama, negativno reaguju na lošu kritiku, nisu voljene od strane reportera, paparaca, fotografa, novinara i tako dalje, jer imaju svoj stav. I to uopšte nije popularno. Znači, ako ste javna ličnost, morate da igrate neku ulogu koja vam je dodeljena. Ja sam, pošto sam predavač PR-a, ličnog PR-a, bila 11 godina, ja sam uvek govorila o brendiranju javnih ličnosti. Znači, vi ste sad počeli karijeru, ali ćete biti jednog dana brendirani. Ne znam, Boško ima svoj imidž. Možda, ne znam, super heroja nekog, ja ga tako doživljavam. Recimo, uzet ću javnu ličnost Zdravka Čolića, on je divni dečko, dobar dečko, tako. Baja ga isto, on je onako malo, mama bi ga volila za zeta, tako? Tako je. Onda imamo, ljudi se brendiraju vremenom, znate, i sad vi morate samo da igrate, profiliraju ili brendiraju, morate samo da igrate tu ulogu i to na kraju stvori rascepi u vama samima. I sad kako se, pošto se slava smatra adikcijom, kako se sad lečiti? To je sad jako dug proces. Neću više, pošto ja mogu nastaviti do pretkosti. Slažem te da smo zanimljivo krenuli ovaj razgovor. Ja sam se nema proživljavao ovo dok vam pričam. Najteži deo u stvari toga kad postaneš prepoznatljiv, više tako mogu da kažem, je to da čega sve možeš da se odrekneš da bi zadržao i održao to svoje mjesto tu, ne samo da bi ti bio tu, nego da bi ti lakše bilo da se sve ne slomi na tebi i da bi se uklopio taj neki svet koji možda ni ti njemu, ni on tebi ne pripada. Ja sam uvek mislio, i to me strašno porazilo u stvari, da jednom kad budem veliki, uvek ću moći da kažem sve što mislim. U stvari, kroz posao koji sam radio i sad me život uči kroz ovo drugo, da ti u stvari masu puta ne možeš da kažeš ono što misliš. To su neka nova pravila igre. Da, pa ne, nisu pravila igre. Ali možeš da misliš. Da, možeš da misliš. Možeš da misliš, ali to je jako teška pozicija. To je jako teška pozicija da se drži u tebi. Kako da ne, ali ti ipak misao je najbrže prevozno sredstvo. Ti ipak tu misao šalješ. U svakom trenutku i prema sebi i prema drugome. Sorry što sam te prekinula. U našem svetu to može tako da... Najveća sloboda je u stvari i najveće zadovoljstvo je kad u stvari počneš da izlaziš iz celog tog sveta i kad počneš slobodno da pričaš sve šta ti je bilo na duši sve vreme i da kažeš s tobom neću da se družim, ovo neću da radim, ne interesuje me šta oni misle. I to je već onaj benefit koji ako si doživeo, znači da si nešto radio i nešto si zaradio i to se ne zaradi u smislu da, nego samo možeš da odeš i kažeš e pa dobro, to je bilo zbog toga, sad sam s tim završio i sad ću ponovo sebi da vratim ono svoje ja. Da ću da živim. Jeste, ali kada odeš u krajnost, odlično sam to ispričao što se tiče individualnog svog osjećanja, ali kada pređeš tu granicu kao ja, onda te zabrane. Jednostavno ne može. Ako pričaš zaista šta misliš i kako vidiš stvarnost i svet i šta se u svetu ne valja, a toga ima koliko hoćeš. Iako ne pričaš kako oni očekuju da ti... Naravno. Sreća to uspe sa nama, može da sve reći. Šta imate, mi smo zanimljivo krenuli ovaj razgovor. Sad krećemo na vašu muzičku pauzu. Jednu muzičku pauzu, gledamo spot.
Pauze, vraćamo se u studio i nastavljamo sa ovim zanimljivim razgovorom. I Zanina, molim vas, govorili smo šta je uzrok predrasudama i da li da konkretizujemo to, da li je to zaista nedostatak informacija, nedostatak znanja da nas dovodi u te situacije da imamo predrasude prema nekome? Imate taj osjećaj? Ja nemam takvo obrazovanje sociološko da bih mogla da radim vivisekciju ovog vašeg, odnosno odgovora na vaše pitanje, da. Koje je sigurno dobro. Pitanje ne, je uvek dobro. Ne, vaš lični utisak. Ali moj lični utisak je, Bočko, čuti? Moj lični, izvini. Moj lični utisak da je u stvari ovako kako ozbiljno idem nizbrdo, da je opasan sport suditi. A opet suditi bilo kome, bilo čemu, bilo, mislim, ako imaš kome, ti si u toj poziciji, pa sudi. A opet u reči samoj predrasuda, ako je opet raščlanjujemo, postoji i određena vrsta suđenja. Pa da, ali lošeg ako nemamo... suđenja, da. Lošeg suđenja, još gore, još gore. Znači sud pa na kube. M ne bi trebalo, ja govorim sada za sebe, ali to je negde opšte poznato kao dobro za razvoj svake osobe, ukoliko želi, naravno se razvija na nešto bolje. A osobito kad ide nizbrdo, ovi mladi nekako čini se da još imaju vremena. Opasno je suditi na osnovu čega, ko si, šta si, da ti sudiš, da li je neko glumica kurve, brat, zna si, jel? Znači, evo osnovna jedna, pa ste. Ima to, rekli ste vi to, da. Nema tu šta, da. Glumice, alkoholičarke, bre, sve. To je jasno, da. Rokirke, sve, alkohol, sve, sam go narkoman. Ma nećeš mi u te vode nikako. Evo, Gaga je tako dete. Tako roditelji deci, Gaga je dete, ja znam još kad je dete bilo. Samo roditelji, to je, jer si morala. Si morala glumiti, mislim, nisi mogla neki pošten posao da se danas. Neki ozbiljan posao. Ja sam pritom keva koja kuva, koja, mislim, popije piće onda kada se pije piće, zato što je to potrebno tada, ali, kako kažem, veze sa životom ne. I ne da neću, ne želim, ni nego živim život koji veze sa tim ne. Jedno, to ne znam, stvarno sam odgovorila na to vaše pametno pitanje, ali... Ovo moj odgovor je bio verovatno glup, a meni se ne, dopalo. Ne, slažem se s vama, većina tako ne misli, jer većina zaista... Mislim, delovalo sam dosta ovako pametno, pored Slađane Miloševića. Delovalo se i ubedljivo, pored Boška, najzad je neko malo stariji od mene u studiju. Slađana, ja sam 60-o, vi ste 68-o. Dobro? Okej, okay, ipak sam ja najstariji. Ja sam najstarija ovdje i ponosim se time što sam još živa. Normalno. U mojoj generaciji, mojih kolega, to jeste velika stvar. Hvala. Da se nadovažem, mada ja uvijek teoretišem kao psihoterapeut i pisac, ne kao muzičar. Znate dakle potiče ta predrasuda o nama, ženama koje se bavimo javnim životom? Još iz drevnog Egipta. Vi ste se time bavili u vašoj knjizi? U knjizi, jeste. Civilizacija žena, muška žena. 1700 stranica mojih studija, 11 godina povučenosti sveta. To je enciklopedija čita. Enciklopedija, jeste. Sad se prevodi, ali to ću pričati drugi put i izaći ću negdje u svetu. Egipatske zabavljačice, sviračice su bile obavezno i prostitutke i glumice. U recimo drevnoj Grčkoj isto tako je bilo, znači akrobate,
glumice, najviše glumice i znači zabavljačice, su isto smatrane najnižim slojem i bile su potpuno zakonski obespravljene. Znači, kad bi potpisale ugovor sa vlasnikom pozorišta, da kažemo pozorišta ili krčme gde su nastupale, one bi potpuno o njemu predavale vlast na svojim životu. Nikakvu moć više nisu imali, nisu mogli iz tih ugovora da izađu uopšte gde je vlasnik vladao njima. Njihove porodice nisu mogle da odu u višu klasu, nego su uvek ostajale u toj najnižoj klasi. Znači, ako ste rođeni u toj porodici, gotovi ste. Znači, carica Teodora u vreme Vizantije, u vreme Drugog rimskog carstva, posle 500. godine, žena velikog cara Justinijana, je unela reforme i prvi put oslobodila žene zabavljačice, jer je sama bila zabavljačica, imala neki akt sa guskom koja je kljucala sa njenog tela zoblje i bila je užasno popularna po krčmama. Ona je, udavši se za velikog cara, uspela da promeni, da napravi zakonske reforme, gde su žene, osim glumica, dobile mnoga druga prava, otvorile sirotišta, štitile žene koje su propadale, jel? Žute kuće. Loših, pa sigurna kuća. Sigurne, da, sigurne, sorry. Da, to... Sigurne, da. Zbog toga što su, jeste, sirotišta da. I uopšte institucije za pomoć, zato što su žene bile obespravljene posle, recimo, razvoda ili smrti muža, one su postale imovina kao stvar, kao evo Boškova kafa. Šoljica. Ne, to je Zinkina kao. Da, Zinkina. Dobro, nije još došla do naše. Dobro, preduga sam o ovoj pričala. Ali hoću da kažem da je ta predrasuda važna, jer se ona proteže, mi potičemo, naša civilizacija potiče od Grčke, antičke Grčke. I jednostavno se protežu te predrasude. To što sam mi danas školovane žene, što sam ja išla na dva univerziteta i savremeni i tako dalje, što ste vi morali da studirate po teškim školama i da naučite i sociologiju, između ostalog, to uopšte njih ne interesuje. Predrasuda je predrasuda. I to je jako, jako važan moment da se ova moderna generacija izbori sa tim, ali mora i svojim primerom to da učini. A mi imamo u javnosti dosta loših primera javnih žena. Slažem se. Darija, da li se i ti slažeš s ovom pričom da predrasude nisu samo problem današnjeg vremena, nego efekt da se proteže na vekove? Svakako, pa to je sigurno uvek tako bilo i uopšte nemam dilemu da je nekad bilo drugačije, samo što... novo doba nosi neke svoje... Nove profesije, možda najviše žena i onda... Da se samo to nastavlja. Da. Ja prvo imam problem zaista da mi prvo pitanje koje mi postavljaju... Mislim, zaista se ne pozivam mnogo na to, mada sam ponosna na to, jer sam ja pevanjem počela da se bavim nakon što sam završila fakultet. Ja sam završila arapski jezik, književnost. Prvo pitanje je na filološkom fakultetu, državnom, znači bez ikakvog... I prvo pitanje, obnovila sam treću godinu, znači stvarno nisam savršena i nisam da pričam o tome, ja sam pametna i ja sam kao završila, da. Prvo pitanje koje postavljaju ili ljudi komentarišu, važi koliko li je platila diplomu. Čekaj bre, pa mislim, kako možeš ti da omalovažavaš moj život, moj rad, moj trud, zaista i borila se i učila i radila uz to neke druge poslove i tako dalje. I ti ćeš sad meni da kažeš kao, zato što sam pevačica. Ja potičem iz muzičke porodice, moj otac je gitarista, stari roker, pa je posle prešao i u narodnjaka, naravno zbog posla i zbog novca. I zaista sam odrasla uz muziku i želela negdje... Kako reaguješ na to kada ti neko kaže, ma da, kupila si diplomu ili nisi svojim radom to zaradila, ti znaš koliko si trude i sebe uloži? Ja se stvarno nasmejem jer nekako smatram da sam dovoljno zrela, možda me to ranije pogađalo, poslednjih godina i ne toliko, jer dovoljno sam sazrela da znam ko sam, šta imam iza sebe i ljudi. Retko te može ko proveriti da li si naučila zaista arapski jezik, retko ko zna, zaista divna profesija. Pa dobro, da, to jeste neobično, ja sam i upisala taj arapski, zato što mi je bilo, htjela sam prvo engleski i onda sam se u posljednom momentu predomislila kao eto, hajde nešto što retko ko zna, a teško je naučiti. Morat ćeš mi se potpisati na arapskom posle emisije. Boško, da li se ti slažeš s ovim temama? Ipak pričam o predrasudu vezi žena kroz istoriju danas. Ja sam ovdje blažen ne među ženama, nego ja sam među pametnim ženama danas i uživam u ovoj diskusiji. Stalno pričamo o razmišljanju ljudi. Ja mislim da osim tog neznanja, tu je i površnost.
vreme, ljudi me lakše... A zašto tako malo razmišljamo? Zašto ima, ima, jedan, ima jedan deo u filmu, ovaj, The Hours. To je po meni najbolji film koji sam gledao. Za mene je to broj jedan i svaki put kad ga iznova gledam, ovaj, nađem neku novu potku između te tri priče, tri žene koje su živjele u tri različita vremena. Meryl Streep igra ženu koja živi u 20. veku i Meryl Streep svakoga dana užurbano ide, kupuje cveće, čisti kuće, ide kod prijatelja koji je bolestan, organizuje život, organizuje žurke, organizuje veselje, i svakoga dana to radi. I do jednog trenutka, dok je taj bolesni prijatelj ne kaže, jesi razmišljala da u stvari je tebi teže nego meni? Kako kad ja sve to radim? Kaže, ali ti sve to radiš samo da ne bi sela i razmislila kakav je tvoj život, šta se dešava oko tebe, jer to kad bi uradila, tvoj život bi se raspao. E, tako i ljudima ovaj, danas lakše da se bave svim drugim stvarima, osim da sednu i razmisle ne samo o sebi, nego i o meni, o tebi, o Slađani, o sebi na prvom mestu. I da donesu nekako najsuštinskiju odluku da razumeju druge. Teška rabota. Eto to. Teška rabota. Ali ako nisi gledala film The Hours, obavezno. Evo, ono što preporuka. Molim. Dragana, možeš i ti da nam odgovoriš na pitanje? Pa ja ne znam što da kažem posle svih njih. Stvarno su sve rekli, ja nešto kao najmlađa, kao što sam rekla, stvarno se borim sa tim i želim da ne upadnem u taj kalup tog razmišljanja. Koje okruženje, to pripadnik ste mlađe generacije, da li oni se trude da oforme svoje mišljenje? Moje okruženje je vrlo malo i čak mogu da budem ponosna na to da sam u posljednjih par mjeseci svela svoje društvo na ljude koji nisu iz mog posta, neki jesu, neki nisu, ali ljudi koji su duševno obrazovani, ljudi od kojih ja mogu da naučim o životu pre svega, ljudi s kojim ja vodim vrlo normalne, kvalitetne, kulturne razgovore i kreativne razgovore. Vrlo. To je jako. Da, vrlo zabavni. I ponosna sam na sebe, mislim ponosna. Stvarno mogu da kažem, ipak sam ja predstavnik mlađe generacije, imam 24 godine, da spadam u onu grupu koja ne kupuje novine, ne gleda televiziju i koja sedi, ne izlazi. Sedim samo na mestima koja imaju dušu i gde, evo ima jedno mesto u Beogradu u kojem ja uživam da sedim, koje je celo napravljeno u tom nekom starinskom fazonu, stari radio, raspale stolice, svaka stolica je drugačija i to mesto ima dušu. I tu sedi mnogo umetnika, umetnika u duši, ne umetnika da se bave umetničkim poslovima. I ja se stvarno tamo naslušam divnih stvari da ja odem kući ovako puna i uzmem knjigu, legnem i mogu da uživam u tome. I da se ne bavim stvarno jer želu da se nemam. Baš iz tog razloga jer sam odrasla u porodici tako i da... Bila si zaštićena, verovatno. Jesam bila zaštićena i moram priznati da sam tako živjela kao pod zlatnim zvonom, ali kad sam došla u Beograd i kada sam naišla na tu, na taj... Tornado, vulkan. Tornado gdje ljudi prosto nemaju kad i ne razmišljaju o tuđim osjećanjem, emocijama, ja sam bila jako povređena. A nismo svi bili prema tebi, evo i gago tako. Ne kažem ja svi. Neko te i čuo. Ne kažem svi, ali prosto... Nisam se snašla najbolje u svemu tome, ali borim se i mislim da idem dobrim putem i da učimo najbolje, pre svega od svojih roditelja i svoje članova ekipe. E pa, drago nam je što imaš priliku da podeliš nama svoje mišljenje. Ako budeš imala vremena u emisiji, da pustiš, ima sjajna reklama, odnosno propagandni materijal koji se bavi predrasudama. Možda ste gledali kada roditelji dođu sa devojčicom u bolnicu, devojčica očekuje donora svog organa koji treba da joj se da, da bi preživjela. U tom trenutku u toj prostoriji sedi Arapi, pored njih, oni se sve vreme sklanjaju od njega u kraj jer imaju diskriminatorski odnos prema tako. I ispostavlja se da kada ih doktor zove, da je upravo taj Arapin donor organa za njihovo dete. E, to je najgori vid predrasuda i to je najbolji propagandni materijal koji sam ja video. To je dirljivo, onako slikovito. Ako se ne ljutite, vrlo bih rado da se nadovežem na ovo, pošto si započeo, odnosno zagrebao, ozbiljnu priču, stvari jeste predrasuda, jesu ozbiljna priča. Nešto se pitam, skoro sam nešto bila na nekoj intervenciji, ali to znam od prvog trenutka, od kad sam ušla u grupu ljudi koja želi svakih nekoliko mjeseci da da krv, jer je to moje životno rješenje. Moje deca rade to sve od 18. godine, to nije problem.
Da li je predrasuda onda kada nam je neophodna krv? Da li smo muslimani? Da li smo budisti? Da li onda pitamo kada piše tamo kao na mojoj nulta plus, takozvana ciganska krvna grupa? Što je ciganska krvna grupa? Ciganska krvna grupa je nulta plus. Zato što može svakome da da, njima je najviše, a može samo svoju da primi. Takozvana. Da li piše tamo muslim? Da li piše tamo... Da, ime i prezime i da li prema tome ćemo se rukovoditi. Ne, nećemo svakako. Znači, evo je suštinska predrasuda. Boško je kriv zbog toga, on je započeo ovako ostavno. Ja sam mislila da smo predrasudu javnim ličnostima. Ne znam, ja sam to razumela da je tema. Proširimo, da, tema je tema. Ali ovo je sjajan krat, ali on koji stvarno... To je to. Sve to onako govori. I mi sada krećemo sjajan prilog. Upravo Boškova revija, tako održao si nedavnu reviju sa Martini Vestom. Martini Vesto, ja bez njih ne postojim, pošto stalno sad pišu Boško, ja koji je održao reviju, ne, Martini Vesto i ja zajedno. To su divni ljudi iz Leskovca koji uspevaju da obdrže ono što današnje vreme donosi njima, ne samo nama. Ove multinacionalne kompanije, sve te robe koje dolaze iz Kine. Globalni brendovi, da. A tamo ipak postoje ljudi koji nešto prave. Naše nešto, da. Naš Boško. Zajedno uspevamo da napravimo pre svega klasične stvari koje odgovaraju ljudima, a onda se ja igram tu nešto sa modom. Sveće, sveće. Potaknut, evo ga, pogledaj, Slađanom, Milošem, drugim, Davidom Bowiem, Rod Stewartom, Nenom, Ninom Hagen, Spandau Ballet du Grand Rand, mojim 80. godinama. Evo, upravo gledamo prilog sa revijom Boško Joković i Martini Vesom. Modela. Videli smo delove od papira, videli smo ove Martine Vestove Boško inspirisane 80. godinama, videli smo klasična crna moja dela, videli smo Martini Vesto Black i videli smo Martini Vesto Classic. Na početku, naravno, ako smem da kažem da mi je Mona mnogo pomogla, radili smo sigurno za moje pojmo, znaš da se još uvijek zabavljam time, ali za moje pojme radili smo prilično dugo, jedno 4-5 mjeseci. Da kad posle revije odgledaš malo, nisu tu bili ni svi modeli, pa nije me sramota skroz. Malo sam se posramio, ali okej. Šalim se, super sam zadovoljan. I što više radim, sve sam sigurniji i sigurniji iz godine u godinu. Uvek su dobre kritike. Ja se ne sjećam da li sam pročitala negde neku lošu kritiku posle tvoje revije. I uvek su najposećenije. Znaš što je najbitnije? Najbitnije je da su jako posećene. Onda nosive. I bitno je da kad manekeni tamo u backstage-u obuku tvoju garderobu, da počnu da se merke kaže još se ovo dobro. Ako oni to ne kaže, je dobro. To sam htjela malo pre da kažem da smo gledali prilog koliko svakim od manekena, svaki muškarac... Se poigrao, jel da? Da, ali on hoda vrlo, vrlo siguran do hoda. Da. Ja to nisam, imam, volim da idem da gledam revije i prosto volim modu, ali stvarno nikad nisam videla da su oni toliko sigurni da uživaju, da nose to. Inače su to naši najbolji manekeni, to je grupa naših najboljih manekena. Ja moram da kažem da i manekenska profesija ima određene standarde. Danas je u Srbiji svaki drugi čovjek maneken. I svaki drugi, svako nešto glumi ili svako nešto peva, ali prosto manekenstvo je profesija u kojoj ne znači da ako si super maneken da si super frajer, to ne mora da bude.
To što ti napisati uradiš, ako uradiš dobro... Nisu pitao, ne postoje recimo neke modne revije ili uopšte ti modeli za ovako jeti žene ko što se... E, postoji. Mislim, nešto, brate, ovako normalno. Moja drugarica Snežana Rajković, inače arhitekta po profesiji, pokaži ti posle face, baš pravi to. Ako veniš radi kuće, pa može i ovako sve ne. Ne, ne, ne. Hvala ti. Ne, ne, ne. Ona je tako zgodna žena. Hvala, to je. I pravi i za sebe, tako da pravi. Ne, ozbiljno, zaista je to redkost. Veri mi da fenomenalno. Krenuli smo zbog ovo, nema veze s Pedrocom da mali dobiti. Ne, ne, ne. Eto, i ti imaš predrasud da nisi zgodna. Ne, ja mislim da si prezgodna. A ja mislim da si prezgodna. Ja imam predrasude kada uđem u prodavnicu, kaže, za vas? Ne. Znači, kao da imam treću sisu, osmu, grbu, osmu. Znači, za vas tražite. Bruska. Nisi bila u Moni onda. Ne. Ja smijem da kažem? Da, evo, mogu im savjeti. Znam da Nada Momirović Mona, bez obzira na sve moderne trendove, ona, ja kad idem mami nešto da kupujem, ja uvek odem tamo zato što znam da su oni zadržali jedan deo tog svog asortimana upravo za normalne žene, normalne ljude, normalne, a ne samo manekinski građane ljude. Ja sam ponovno normalno oslabila sam na vreme. Fenomenalno. Hoću da kažem da si ti svim svojim dosadašnjim radom rušio mnoge predrasude. To treba da se napomene. Evo pogledajmo samo ovu reviju gde su muškarci obučeni u divne dezene koji se meni posebno sviđaju. Ja se nadam da ćemo ih zaista videti na ulicama i to je zaista važno. Ženska strana muškarca mora da se vidi. Moja knjiga Muška žena, ženski muškarac, dobro, metroseksualac, nije bitno. Ja ne volim ti izrede slađene, to je samo spinovanje stvari. Ali to su izmislili, jedan novinar, New York Timesa nije bitno, izmislio jednu trenutku, ali suština je u tome da muškarac približi sebi svoje divno, suptilno biće i da se toga ne stidi. Da bude i otac, i da bude i majka kod kuće, otac, majka. Mislim, to je divno. Neko meni na Facebooku napisao, jao, hvala Bogu, konačno nežni muškarac. Ja kažem, ne. Ali u isto vreme... Ja kažem, to je dečak muškarac, a svi smo i nežni i grubi. I svaka emocija je hrabra. Upravo se čini ono, da, upravo se čini ono što ja smatram da je najbolje. Znači, kod tradicionalnog muškarca probuditi onaj njegov drugi deo i to je pravi spoj. I to, meni se zato dopada tvoj, ili imaš dobru psihološku postavu. Ali zbog gazda Ljubiše, kada tako zovem, on je stvarno direktor firme, ali nego ja volim tako, on je sa juga. I tako, moram da kažem da stvarno Martini Vesto, videli ste prvi deo revije, ima jedan asortiman za poslovnog muškarca koji je netaknut i kao tako konkuriše ovim svim stranim proizvodima, a ja sad ovde menjamo neke standarde, igramo se. Ne znam zašto ne bi taj muškarac sutra bio poslovni muškarac sa onim dezeniranima pantalonama. Oće, oće, sve više ima oni koji se javljaju. Vedrina je ono što će nas spasiti, pored ljubavi i dobre misli. Vedrina. Da se slažete, slađano? Slažemo, slažemo. Ja se pozivam samo na Meryl Streep. Danas nešto, ali prosto ja nju obožavam kao glumicu. Čudit, pa me onako dosta traljala glumica. Da, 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 ne valja. I divno mi je njeno pismo koje je bilo, je li tako? Jeste, da. Hoćeš ti da parafraziraš? Neću, ti radije, ali ovaj... Kaže da je dosta tih intelektualaca po samoopredeljenju ili selektivnih erudita. Što bi se reklo, Punjo je, nije tako napisala, želi od sada da se druži samo sa ljudima koji život mogu da je čine srećnim i zabavnim. Tako je. A da prosto sve ostalo što je fejk, veštački, nametnuto, izgurano, da je prosto to opterećuje i da kao muka je tog dana Meryl Streep kad iđe na ulicu, a mene može navada taksi, a dan Meryl Streep u Njujorku. Da, kakva ironija. Da, tako je, tako. Puno sam se baš tim problemima bavila u knjizi, znaš. Posebno idejom, to jest konceptom hiperhedonije u kojoj danas živimo. A to je da je jedini uslov našeg života da se jako dobro zabavljamo, da budemo prezasićeni svim mogućim nadražajima koji nas čine srećnim i koji nam dižu adrenalin, znaš, i koji će da umire naš mozak. A da li se zapravo zabavljamo? Ne, ne zabavljam se, odvajamo, malo prije sam zato Boško aplaudirala, odvajamo se od samog sebe. Jer mi smo gomila emocija, ne možemo da budemo uvijek srećni. Ne postoji hipersreća, ne postoji uopšte to osjećanje da bude konstantno i stalno, kao što ne postoji stalna zaljubljenost. Može da postoji osjećanje stabilne ljubavi ili svega ovog drugog, sad da ne ulazimo duboko u to.
ali suština je u tome da, da je ta ideja hiperhedonije u stvari rasturila civilizaciju. Jer u potrazi za novim nadržajima, za novim trofejima, za novom ženom koja će biti savršena. A sve kratkotrajna instant, naravno, ili da se zamenjuje. Korvetom ili ne znam, aviončićem i jahtom i novim sa nameštajem u kući, zavisi na kom smo nivou, mi smo zaboravili da živimo... I to je predrasuda u stvari. Ogromna, to je suštinska predrasuda civilizacije. Koja je ponuđena, ali je sada pitanje da li ćeš je kupiti ili nećeš. Ovo što smo malo čas pričali, hoćeš li sesti i obaviti dobar razgovor sa sobom koji traje godinu, dve, nekada i deset, pa vidite šta se unutra događa. I da li će žrtvovati sebe, žrtvovati, uraditi tu vivisekciju na svom biću, ukoliko imaš iole tog nečeg lepog i divnog i ljubavi prema sebi, kako bi otkrio sam da u tebi nešto vredi u ovom napretku, a kamo li da ostavljaš nešto za generacije. I preko zanimanja ili poziva, da ne kažem posla, prosto mi je to nekako malo uvredljivo, pošto smo ovde uglavnom svi stvaraoci, poziva kojim se baviš. I kakav ćeš pečat ostaviti? I šta za tebe znači to što vi preko svoje garderobe, kakvu od svog prvog dana nudite misao? I kakvu poruku, i kakvu poruku želim da ponudim ja preko svog zanata ili preko toga što me manje više vrlo retko interesuje, sem da sam mirišem na sapu, što sam rekla, jer je to moj stav, ali imam nešto drugo čime se bavim, ovim se ne pradam, ali to takođe može bude predrasud. Da si ne ide, opet u onoj haljini, da, opet je u onoj haljini oprana, juče sam isto nosila. Da, opet je u onoj haljini, jako je zgodna, totalna je sintetika. I kako ti kažeš? Ograničenost i prosto vidik nam je toliki, to je to. Ali prosto od svega ovoga što nam se nudi u medijima ne može drugačije ni da razmišljaš. Opasna rabota, divna rabota, baviti se sobom, ići napred, to je jedini put. Ali meni se to dopada zato što sam, ja sam u jednom trenutku rekla za sebe da sam anti-zvezda i anti-heroj. Vi igrate tu jako važnu ulogu u ovom smislu, jel? Jer treba naznačiti čoveku, uputiti ga da nije sve savršenstvo, da nije sve idealizacija. Postoji život, tu je život. Ali mi svi to znamo. Svi znamo da ne priznajemo, ali vi upozoravate na to. Super je, meni se izuzetno dopada taj stav. Hvala najviše. Prvo ono koji... Izvinjam se, sad sam i ja uzela. Ne, ne, samo nastavite. Ne, ovo prelazi, ova bolest. Prelazi. Vraćamo se u studio i gledamo sad fotografije sa Revije Ivane Pilje. Vi ste Slađane učestvovali u godišnjoj nedelji mode, ali tako? Bili ste i manekenka? I u ovoj, da. Nisam bila manekenka, bila sam ja uz moju muziku. Znači, vi ste ovo zapravo i u ovim modelima se osjećate kao svoje, jel me? Naravno, evo čak i ova maska je moj dizajn zajedno sa Vlastom Ivković, našom prvom dizajnerkom od Plexiglasa napravljena. Ali Ivana Pilja, čiji model i večeras nosim jer mi se izuzetno dopada, je neko ko razbija predrasude. Da, i ona je nekako umetnica u cijeloj toj stvari. Velika umetnica. Svi nas nekako uče šta smemo da nosimo, šta ne smemo da nosimo, šta se može, šta je globalno prihvaćeno. A u stvari nas teraju svi u jedan tor ili obor, da ih slušamo po naredbi i odlazimo da konzumiramo to što oni proizvode. Ivana Pilja kao jedan modni radnik, zajedno sa Slađanom kao umetnicom, godinama nekako pokušava da nas izvede iz tog jednog začaranog kruga i da nam pokaže da je moda mnogo više, da nije samo konzumenska stvar, nego da je umetnost i da i formom i bojama i svim tim što se radi donosi mnogo više i vodi nas negde u neki drugi svet. Čini mi se da je Revija otišla. Kako sam? Za predsednika. Možda ćete Slađana vi potvrditi, Revija je zapravo i otišla van granica sa naše zemlje na London Fashion Week. Da, Ivana je bila zastupljena na Berlin Alternative Fashion Week. Dodatili su se pre mesec dana iz Londona, ona i još tri naša dizajnera. I ono što stvarno znamo da je Revija bila izvanredno posjećena, ali da su dobili jako dobre kritike i da su na osnovu toga Nenad kao vlasnik Moda Studio Klik koji ih je odveo tamo, je dobio komplimente na račun domaćih dizajnera. Bili su ona, Marko Mitanovski, George Styler, Vladan Savić i zaboravio sam jedna devojka, ja se izvinjam sada. Dobili su poziv odmah za sljedeću godinu da ponovo dođu u London, da će imati pomoć i sa njihove strane što se troškova tiče, jer odavde pomoć nemaju.
naravno. Inače, Ivanini modeli su bili i u Vogu, u Bazaru. To je do sada najveći uspeh naših kreatora. Ja ne znam da je neko dotišao tako daleko. Tu je i Marko, jedan od najtraženijih trenutno domaćih dizajnera, Roksanda Ilinčić, koja radi u Londonu i prikazuje na London Fashion Weeku. Tu je Slobodan Mihajlović, tako ima ih dosta, ali eto... U samom vrhu, daj. Pošto smo mi uspeli, mislim, ja sam mnoge od ovih stvari počela da radim, vidjet ćemo, pustila sam namerno stare spotove u ovoj emisiji da se vidi šta sam radila pre 40 godina. Ali nisam imala prilike, mi smo bili iza gvozdene zavese, kako kažu, i uvek sam pomalo prolazila na zapad, ali nije bilo podrške nikada odavde, ni dan danas. I drago mi je što ove generacije koje su se ipak na neki način hranile sadržajima koje su jedino tad mogle da vide, koje smo stvarali mi, to jest ja, došli do ove svoje sinteze i da ta sinteza prolazi, ja ih osjećam kao svoju duhovnu decu na neki način, jer to je ušlo u njihov sastav, sintetisalo se u njihovu estetiku, u njihovu svest i to što oni rade je zaista... I rezultat je zaista impresivan. Jeste. Darija, šta ti misliš o ovom delu? Presrećna sam zbog toga jer mi smo ipak jedinstveni u tom. Da, slažem se. Kako je to se dogodilo da samo mi imamo takve autore? Pa zato što neko začinjao. Da, da, da. Inače drugi nemaju, jel? Si pogledala, Darija? Imaju, ali je loše mnogo. Da, sjajno. Interesantno, jel da? Da, jako drugačije i meni se sviđa kad je tako nešto, kad ispada iz kalupa i kad je inovativno i drugačije. Prosto lični pečat nekog autora. Da, neki detalj, da li bi ti ponovo nekom nastupu? Zašto da ne? Evo sad ću odmah da... Da, možda. Meni je to predivno. Zašto da ne? Da, sjajno. Da, i ove maske i tako nekako, kako ne, svakako da bi ponavljamo. Dobro, da vam deluje teatra, da vam deluje i za pozorište možda. Da te nervira kad neko ko sebi da za pravo da bude, ono, sudija kaže, lepo si obučena, nisi lepo obučena. Ja uopšte ne znam ko sebi može da da za pravo da bude taj iznad i da kaže šta valja, šta ne valja, šta treba. Ovo ne je moda sada, koliko ja kapiram stvari. Ovo su sada umetnička platna, koja je da potpuno umetnost, ne transparentno. Transparentno uopšte nije dobar red za to. Znači, ja sam delo. I samim tim što sam se rodila i imam prava da na meni bude islikana putem ovih kreatora. Sad, moj stav kao mene, Zinaida Dedakin je nešto drugačiji životno, a to je da ja moje delo malo nekako imam pravo da razmišljam o ostalom drugačije, kao Henry Moore imam pravo da razmišljam, a to je nekako da je iznutra. Ali uživam, ne u samo hrabrosti. Ovo je zaista, jedno je garderoba, jedno je da mi nije hladno, da su mi udobne. Ja inače zagovaram udobnost u spokojnju. U svemu, u mozgu udobnost. U mozgu udobnost. Ali ovo su platne, imam prava i volela bih da vidim i moju ćerku i mog sina, ukoliko žele, a ponekad žele, da ponesu. I ovako je prava, kad su već sami umetnička dela na ovoj planeti. I onda ta ideja mora da se materializuje i jednostavno tražim tu novu formu koja će razbiti ono što je prethodno postojalo i doneti neku novu simboliku na koju će čovek komunicirati na određeni način. Kao što, ne znam, dođe Kandinski pa rasturi sve ono što je bilo pre toga ili Picasso nije bitno ili ekspresionisti. E tako i u ovoj našoj oblasti mode ja volim da rušim. Ali izrazivanje radosti je uvek ono što, tako, Slađana? To je neki model koji ste vi podnijeli ili što li kaže, joj, ti ovu Slađanu, bre, opet, šta je turila na glavu? I ona se, i ti ni ne znaš u stvari da tvoje posle stradi, šta je ona u stvari, htjela sam morala da poraste malo, da skapiramo, iako smo ispisnice slično. To je govor simbola. Tako je. Ja sam od početka govorila simbolima. Alter ego možda tako predstavlja. Vaš alter ego možda predstavljate tako? Pa ovde nije alter ego, boga mi, ovde je baš čista posla. Jel da? Čista posla. Da li se onda krijete od nečeg iza maske, to predrasuda možda da... U ovom slučaju, ovo je imalo sasvim drugo značenje, ovo je maske iz mog
RTS šova i ova pesma koju sam izvela, neko je tu sa mnom u sobi, govori o ovome što je Boško načeo, a to je da nismo sami, nego da su nama, ne mislim bukvalno sami, da su nama nalaze mnogi sadržaje i da se tih sadržaja bojimo. To je maska htela da kaže. Tako je. Ali u jednom trenutku ili ima jedan neko od umetnika je rekao ja sam u svom životu bio 7 ljudi. A da, pa svi mi imamo više. Mi se povinujemo zahtevima sredine i razvijamo onu ličnost koja je najadaptibilnija, koja je najprihvatljivija, tako psihologija kaže u govoru, kao terapeut opet. Znači, ona ličnost koju smo naučili u detinjstvu i koja je nekako najprihvatljivija sredini. Međutim, u nama postoje mnogo ličnosti koje mi ne dozvoljavamo sebi da razvijemo zbog predrasuda. Mada današnja civilizacija kaže da ćemo svi imati mnogo zanimanja, da više neće biti jednog zanimanja, da ćemo svi menjati zanimanja, jer jednostavno je ta potreba, jel? Ali u suštini je to da se plašimo tog unutrašnjeg svog bića, a vrlo često, kako kažu neki, da je svaka osoba neka vrsta umetnika. Apsolutno. Znači, svakome od nas... Ja se to verujem. Ja verujem u to, zato što i onaj tesar što Kobajagi samo tesa ovaj stoji, tekako veliki umetnik, ali dobro, to jeste blisko umetnosti. Pitanje je da li ćeš i kako, na koji način da razradiš tu misiju. Da, tako je. Ali može i onaj koji sedi u kancelariji i nešto radi, i on je isto jedna vrsta umetnika. Samo zavisi na koji način će ispoljiti to i na koji će način kanalisati. Tako da ja sam sebi dala za pravo tokom svojih 40 godina karijere da izazivam, provociram i da druge navodim da razvijaju svoju umetnost i da razvijaju svoje druge aspekte ličnosti, kreirajući, dizajnirajući i noseći na sebi i tuđe i svoje modele, uglavnom svoje tokom karijere. Čini se da ste možda i vi najbolji model vaših modela, najbolje da prezentujete vaše modele. Pa ja sam celokupna ličnost, to nije segment moje ličnosti. Da, jasno. Ja nisam pozorišni glumac koji će nositi kostim u kome će dočarati tu ličnost. Ja nosim sobstveni kostim, sobstvenog bića. I na taj način govorim, znači govor simbola koji je izuzetno važan, mislim to znamo čak i onim najbazičnim profesijama kada ljudi odu na intervju za neki posao, oni moraju adekvatno da se obuku jer će to što nose na sebi govoriti poslodavcu ko su oni, da su ozbiljni za taj posao, da su dorasli to posao i tako dalje. Znači, ipak možda i odelo učinu čoveka. Znam, ali ja vas ipak ne mogu da zamislim Slađana da ovi sad kuvate papriku, što to je u tome to. Bile se zove i Mara, pečenje papriku. Znači, ipak je ovo kada se izađe s polja ka s polja. Jel' tako? Znači, ipak, što ste dobili u stan? I ja sad pozvori kod vas, vi pravite papriku, seckate luk u tom... Ako ste me zatekli da izlazim u ovome, verovatno. A ne zamerite, ali to i ja. Voleli bismo svi da zavirimo veliki brat šta se događa sa Slađanom Milošević u svom domu. Ja volim jednostavnost, izuzetno. Ovo je umetnički izraz. Jednostavnost obožava. Pa sigurno. Vraćamo se u studio i nastavljamo ovaj zanimljiv razgovor. Evo, Dragana, počet ću od tebe sada da pričamo o razvijanju. Evo, od najmlađeg ovde gosta. Pričamo i dalje o razbijanju predrasuda, pa veliki Albert Einstein jednom prilikom rekao da živimo u svetu gde je lakše razbiti atome nego predrasude. Da li je to, zašto su te predrasude tako otporne i zašto ih ima svuda? Mi sa sve vreme vraćamo opet na tu jednu istu priču koju smo generalno svi rekli već više puta u toku emisije. Dobro, da li se slažeš sa ovom? Da li je teško ili ne? Slažem se, da, ali prosto to je tako. Sad čovek hoće se boriti s tim, hoće to staviti sa strane, hoće prelaziti preko toga. To je do samog čoveka. A šta je tebe pratilo? Koje predrasude? Možda da si mlađa sestra, poznate glumice? Da sam sve do sad dobila preko sestra i zeta. Ali evo ja moram priznati da je moja sestra prvi put pre jedno mesec dana javno rekla i ja sam baš srećna zbog toga. Ja idem nekim težim putem, ali za sebe onako lepšim putem. Jer stvarno niko od njih ništa nije uradio za mene u smislu da je zvao nekog da mi pomogne, da me progura. Sve što sam dosta uradila, nailazila sam na momente da uđem u najuži krug i da, evo to mi se skoro desilo da mi je producent rekao, a ti si bila u najužem, ja kažem jesam.
Pa znaš, ja sam uzeo tvoj CV, njen CV, ona ima akademiju, ti nemaš akademiju, ti nećeš raditi, ona će raditi. Ali možda smo pogrešili, rekao, to je jako ružno što pričam. Jer u tom trenutku kada ste izabrali tu devojku, vi ste znali zašto ste baš nju izabrali u tom trenutku. Da. Ali mene sad vređa ona druga strana, jer vi ste mene pozvali na casting i od samog početka ste znali koja je moja situacija. Ja sam tri puta dolazila, jer to bio širi, uži i najuži krug. I to je veliki stres, biti tamo pre toliko ljudi, raditi stalno, vraćate, ne, to nije dobro, ajde opet ponižavate. Ali to nije bilo u redu. Sve uvredila te, da. Prosto neko popa, neko popadi, u svetu se zna i ta sama Monika Belučić, žena dan akademije, nema i da mnogi ljudi. To je samo rad na... A ne, vidi se. Louis Armstrong. Kako vas je pogledala, Dragana? Samo da ubacim Louis Armstrong. If it sounds right, it is right. Znači, nema akademije. Ako dobro znači, dobro je. Prema tome, ako ste glumac, dobro ste glumac. Tako je. I opet se vraćam, to imam postavljeno, i opet se vraćam na ono, neka priča, ja ću da radim i trudit ću se da radim najbolje što mogu i da radim pre svega na sebi. Obožavam pozorište, obožavam da idem, zna Zinka koliko puta sam gledala Chicago, koliko puta sam bila na svim tim probama, tako da meni je najbitnije da ja radim na sebi i kada ću vidim taj trud. Vidim da je tvoj cilj jasan, onako preužno da si to upadao. Pa da, ali nisam neko ko ide, nisam ja ko ide za tim, to mora, tako, mislim, ja moram to. Jako vidim u nekom trenutku da to više prosto ne ide. Vrlo su me roditelji vaspitali da sam realna. Ja ću nešto drugo. Znam da se snalažim, naću nešto drugo. Vrlo volim umetnost. Završila sam srednju muzičku školu. Išla sam na svim mogućim sekcijama vezane za umetnost. Tako da... Sigurni smo, mi da ćeš ti istrajati mnogo godina, ćemo ti još gledati ovdje. A Darija, ti si rekla koje su predrasude bile vezane za tebe, pre svega zato što si pevačica i posao. A što misliš, da li je naša zemlja nekako, da li postoji više predrasuda nego, na primjer, Evropa, Amerika? Kažemo da je to vezano i za ekonomsku situaciju, ali i za obrazovanje. Da li misliš da kod nas ima više predrasuda nego na zapadu ili da možda svuda isto, globalna slika? Mislim da generalno kod nas, da smo i takav narod, da previše volimo da zavirimo u tuđe, da vidimo i da... Ali generalno mislim da predrasude svuda postoje. E sad, s obzirom da u svetu, kad pogledamo, mislim, ja ne znam, ne mogu kažem, nisam živjela u Americi, posjetila sam je, da, nisam bila među ljudima, da je vidim kako oni razmišljaju i šta oni... Da, ali moj utisak da možda, pošto sve i potiče sa tog zapada i dolazi, da kod njih jesu manje predrasude, da oni jesu možda otvoreniji u nekim, evo konkretno za moj posao, za mnoge stvari. Veće su slobode tamo i prihvat. Ne samo što su veće slobode, nego publika da li prihvata to više nego kod nas? Pa tako bih rekla, zato što kod nas kad se pojavi nešto novo i drugačije i nešto što ruši neke trenutne te zakone, čega god. Evo, na primjer, kao slađenicu. Tuku ga po ulici. Upravo tako. A evo kad se pojavila Lady Gaga, na primjer, ona mi je čist primjer toga da se pojavila, ne znam, sa... Da, ona jeste isto bila kritikovana i ovako i onako, ali ljudi su to prihvatili. Generalno su svi prihvatili. I postala je globalni fenomen, da. Tako je. I onda smo naravno i mi to prihvatili. A kod nas da se tako neko pojavio... Ali to stvarno bilo 20 godina kasnije. A da li Slađana možda vreme? U Evropi dešavale neke stvari. Ne samo Slađana, Oliver i tako neki ljudi, nego uopšte evropske pop modne ikone koje su to radile davnih dana. David Bowie kao ikona. Pa ne, nas tako baš malo. Pa ne, znam, ali opet 5-6 ljudi, ali koji su menjali sve u to vreme pre 20 godina. Amerikanci su tradicionalni, suviše su bili zatvoreni, a i oni su najmoćniji, tako da to mogu da izguraju. Jasno. Finansijski. Šta ste rekli? Izvinjavam se. Da li je možda i timing bitan kada promovišemo nešto novo? Kako da ne? Da li je to poenta, da li su ljudi spremni za nešto novo, da li su želji nešto... Ovo svi pričamo i prezasićeni smo o nekim programima i dalje su mainstream i dalje to najviše... Odlično pitanje. Reći ću od one najbanalnije poslovice, znači pevci koji prvi propevaju, gde završavaju? U loncu. Tako da je to istina i za umetnost i za nauku vrlo često. Imamo mnogo žena koje su bile izuzetni naučnici pa su ih
jednostavno sklonili, nestale su. Dobro, tu ima i drugih razloga, mislim, želja muškarčeva da on preuzme svu zaslugu za sve. Ali mnogo ljudi u civilizaciji stradalo zbog toga što je bilo prvo u nečemu. I ja čak sam došla do jedne ideje i napisala sam negde da u stvari istoriju čine gubitnici, a ne pobednici. Sad da objasnim sad taj paradoks. Znate, onaj jedan strada na bojnom polju, pogine i onaj drugi koji nije bio u prvim redovima, možda čak nije se ni borio, on je bi postao veliki vladar i izuzetno slavan. Ne govorim o Džingis Kanu i tim nekim vojskovođama, ali toga ima dosta, znate, i u našoj istoriji ima dosta tih koji su samo pozirali ovako, a ovi drugi su se umjesto njih borili. Znači, oni što su suštinski, što su originalni borci ili originalni ideolozi, vrlo često budu sklonjeni i skrajnuti i zato je važno ostati i svedočiti o samom sebi do kraja, koliko god možeš, ako je već situacija takva, ako istorija pokušava da te podugne damnacio memoriji, to jest zabrane sećanja. Zašto? Zato što je suštinsko je to da je u umetnosti avangarda i avangardne ili nove ideje vremenom postaju mainstream i ti ljudi koji su nosioci tih novih ideja postaju prevaziđeni. I sad kako ti ljudi koji su poneli najveći teret na kojima se sve slomilo, da i dalje ostanu aktuelni, oni stalno sebe moraju iznova da osmisle, novo rode. Ja kažem u svojim intervjuima, ja sam borac protiv sopstvene pobede. Šta to znači? Znači, kad pobedim, kad osvojim neki teren, kada ovo postane okej, mislim, kada se više niko ne čudi, moje kose, moje šminke i tako dalje, ja postajem borac protiv same sebe. To ćemo odbaciti, idemo novo. Okrećemo nove liste. Tako je. To shvatiti i na tome raditi, da se svaki put ponovo rodiš i da se ponovo osmisliš, je prvo jako teško, jer čovjek ima negde ograničenu moć transformacije, ne može baš do veka to da radi. A drugo je izuzetno zahtevno za bilo koga od nas koji se time bavimo. Stalno budemo novi, je li tako, Bože? Tako je, malo bi kad si rekla to da u stvari gubitnici pišu istoriju, ja stalno imam tu, kad je pop kultura u pitanju, to mi je bio posao, pa sam je razmišljao o tome stalno, imamo slučaj Cindy Lauper i Madone. Cindy Lauper je osmislila, uradila, dovoljno? A ova samo isfabrikovala, iako Madonna obožava, sve jedno. Ona je rušila mnoge druge predrasude. Nije pevala samo o leptirima, kao Mariah Carey, na primjer. Znaš koliko smo slika imala iste? Ti znaš da je jedan američki časopis krenuo da radi, dok se živjela u Americi, paralelu između nje i mene. U razmaku od 6 godina, znači, ili 3 godine. Ja sam nešto već uradila, osmislila, evo je ona. E sad, na koji način se to događalo? Da li je neko zaista pratio? Da li ono da imaju talent scouta i prate kao što prate pirateriju ovdje, mislim? Kako da ne? Može da se desi da su transferovane te ideje, znaš. Kako se vi onda osjećate? Osjećam se užasno. Pa jako loše, da. Kako mogu da se osjetim? Znate, vi sad pominjate Lady Gagu, a ja sedim ovdje, mislim. To je malo onako neprijatno. Mislim, s obzirom da sam ja to sve već uradila pre mnogo decenija. Da. Ali šta da radimo kad smo jedna sredina koja je bila zatvorena, koja nije nam omogućavala da... Slađena, ali bar jednom reci da si uživala u to vreme u popularnosti koji su ti, barem tih 80-ih, ljudi su ti se divili. Ja se bažem, ja sam bio... Staviš u prošlost, ne volim. Ja pričam o svom doživljaju iz Slađana kada sam je video prvi put uživo. Nisam bio mali, ali je bio neki dnevni program na Adi. Nešto je bilo i pojavila se neka žena kao avion. Moram da iskoristim taj izraz jer to je prosto takav. U nekoj uskoj, običnoj haljinici, ali sa šeširom koji je bio ovolik i prezgodna. Među svim onim svetom koji su onako prolazili pored nje ovako, jer sam tad prvi put vidio Slađan Milošević i ona kaže, tad su je gurali, ja stvarno nisam imao želju da je gurnim, ja sam imao želju da je zaglim, a sad evo sedimo i pričam.
Nisam mislio da je prošlo, samo sam htio svoj trenutak. Da nekako... To se isto provlači, znaš, ali... Šta uraditi? Znaš, nema to je... Neko je odlučio, neka kosmička sila, neću me nazivati kako god ko voli da nazove tu kosmičku silu, je odlučila da živimo u jednom predelu, u jednoj teritoriji, na jednom mestu gde nam je dat određeni zadatak, određena misija da uradimo to i to. I sad sa tim moramo isto da se mirimo. I ako imamo sreće, da pronađemo borbu, taj zadatak. Tokom svog života. Tako je. Mnogo sveta koji ne pronađemo. Yes. I ne pozabave se, nažalost. To je stvarno divna misija. Pronaći zadatak. Mm-hmm. Pa zadati se menjaju. Mora to yes. da bude jedan zadatak. Naravno. Isto kao što se smisao menja. Znači se slažete. Bude smisao sad da ja sutra položim ovaj vozački, ako sam ga položila. Ja? Ili šta već. Dakle, menja se, napredujemo. To je sad samo bavljenje, da želimo li ne. Uvod borbe i bavljenje s ovom, mi sad pravimo kratku muzičku pauzu. Ove godine opet se dodeljuje televizor najboljem milicionaru. Pripazite se, takmičenje u toku. Reci, molim te, još nešto, pa se posle malo odmori. Sada ova Slađana Milošević. Ima sad
vraćamo se u studio i zaključit ćemo naš današnji razgovor. Svako da mi kaže impresiju današnjeg razgovora i polako privodimo emisiju u kraju. Dragana, hoćeš ti početi prva? Ne moram, vala, ja sad prva. Prvi ste u Boško. Ne znam što je gore, da li ko prvi ili ko poslednji kad svi kažu. Meni je bilo stvarno prijatno ovdje emisije. Hvala. Družio sam se sa ljudima koje volim i koje znam, koje sam sad upoznao, super. Što se predrasuda tiče, mi ih svakodnevno razbijamo. Ono što kaže Zinaida malo pre rekla, treba svako da pronađe svoj zadatak. Moj zadatak, od skora sam tako sebi dao i shvatio da svaki dan treba da pomerim za ovoliko da mi bude bolje, da više volim druge, da oni koji mi odgovaraju, više vole mene, da im pružim što više mogu, da ne gubim vreme tako misleći da ga imam sutra, jer ga možda i nemam. To sam naučio još u emisiji Plesu do snova, kada sam upoznao ljude koji igraju za sebe, ne bili dobili novce da se izleče. Neki čak i sami sebe da izleče. I kad sam dolazio u studiju svaki put, kad ih pitam kako ste, oni kažu fenomenalno. A ja došao i razmišljam kako mi je loše. Nemam prava da mi je loše. Zdrav sam. Umem da mislim i družim se sa dobrim ljudima i što se mene tiče, u svom mikrosvetu mogu da napravim da mi bude bolje globalno. Darija, tvoj zaključak današnjeg razgovora je... Ja bih bilo častne zaista što sam upoznala Slađanu i Zinaidu. Gagu i Boško sam znala, imam sjajno mišljenje o njima. I drago mi je tebe što sam upoznala, super sam stanova, sjajno radiš posao. Drago mi je što sam zaista mnogo, mislim mnogo, ali sam naučila dosta toga jer generalno sam u nekom životnom periodu kada prolazim kroz razne neke faze i prepreke i uglavnom mnogo učim. Generalno iz nekih svojih uspona i padova mnogo učim i baš ovako nekako čovjek stvarno kako sazreva, nevjerovatno koliko drugačije gleda na svet oko sebe i na sebe prvenstveno. Tako da ništa nije slučajno u životu i danas ova emisija i ova tema i meni je u ovom periodu života vrlo bila potrebna, iskreno da kažem. Da, ali zaista ništa nije slučajno. I sve ima svoj razlog. Pa imali smo divne sagovornike danas. Tako da, eto, stvarno, baš mi je bila čast što sam bila. Slađana, vi odmah da kažem, doći će nam te opet, naravno. Ja ću, da, doći ću, nadam se. Ja se redko, redko pojavljujem, da, tako da, moj zaključak, sve što ste rekli je jako lepo i pametno i korisno i lepo smo proveli ovo vreme i mislim da su ljudi mogli nešto i da nauče, da čuju raznovrsne mišljenja i razne ljude koji, jer mi svi potičemo iz nekih drugih ambijenata, iz drugih porodica, drugih backgrounda, tako da lepo je čuti raznobojna, različita mišljenja. Ja ništa drugo nemam da kažem nego da ostanemo otvorenog uma, da budemo otvoreni za novinu i da nikad ne prosuđujemo i ne sečemo glave pre nego što dobro promislimo i pre nego što razmislimo i o tome ko smo mi. Slažemo se svi. A možda i za trenutak da obujemo tuđe cipele, jel da? To je ko smo mi. Tako je. Tek onda da rasuđujem. I evo za trenutak prekidam ovaj zanimljiv razgovor i gledamo vesti iz domaćeg show biznisa.